Veliko mi je zadovoljstvo što je moj i vaš prvi današnji gost jedna dama, gospođa Dušica Tričković, direktorka osnovne škole Rade Domanović, moj i vaš gost. Dobro jutro i dobrodošli kod nas. Dobro jutro, zadovoljstvo je moje. Također veliko zadovoljstvo. Kažem, povod, jedan od povoda za ovo gostovanje jeste veliki jubilej. 120 godina postojanja škole, prošle nedelje jedna svečana akademija, veliki broj poznatih i uglednih Nišlija prisustvuje toj akademiji. Kakvi su utisci? 120 godina nije malo. Veliki jubilej, 120 godina ili treća škola, treća gradska škola u Nišu po starosti. Učitelj Tasa, vožd Karađorđe pa mi. Zaista je velika čast i meni kao prosvetnom radniku koji je na neki način i organizator i menadžer sveukupnog rada pa i proslava. Jako je jedan lep osjećaj svečan, slavski, a i prosvetarski, dočekati tako značajan datum. Sveti Sava je samo početak naših proslava i naše školske godine jubileja. Jesmo otvorili svečano novu školsku godinu i od tada krenuli, ali glavna svečanost će se održati u pozorištu i u maju mesecu kao kruna sveukupnog ovog rada i naravno najznačajnije mesto će u stvari i biti ova Svetosavska akademija. Jer u stvari put Svetosavlja i Savindan se obeležava tog dana svečano, ali mi Savinim putem idemo svakoga dana i to nam je vrednostni sistem u stvari koji mi negujemo u školi. Da li će biti još nekih propratnih manifestacija gde će učestvovati i sami klinci, tih tako nazove? Tako je. I mi smo i za prethodni jubilej, pa tako i sada. Najvažnija nam je masovnost i podizanje senzibiliteta i kod učenika i kod nastavnika. Tako da gotovo svi učenici učestvuju u ovoj proslavi, kako kažem ovako kontinuirano kroz aktivnosti do te krune akademije svečane povodom 120 godina, ali i sada ćemo kao i na prethodnom jubileju, pa oko 400 učenika je bilo angažovano u samoj priredbi u Narodnom pozorištu. Tako da će svako i sada imati svoju ulogu, neko će predstavljati svoje produkte rada određenog predmeta u holu škole, u holu pozorišta, neko će imati modnu reviju od recikliranih materijala, jer želimo da potenciramo i biologiju kao i međupredmetne kompetencije gde ćemo imati štand i tehnike, tehnologije, fizike, hemije i tako dalje, srodnih naravno predmeta, ali i događaje u sali, biće jako zanimljivo, neću mnogo otkrivati detalje, ali evo samo ću reći da će nam svečanu akademiju početi bivši đaci, naši poznati danas, poznate Nišlije, odnosno uspešni u svom poslu. To je, evo sada, da malo pre rekao ste da su poznate ličnosti bile naravno. Mi našim učenicima, u stvari kroz uspehe poznatih Nišlija, naših bivših đaka, u stvari želimo da damo pozitivan primer i da ih nekako podstaknemo i osnažimo da veruju u obrazovanje, da veruju u prave vrednosti i da će oni jednoga dana, u stvari, što je i suština školstva, biti pravi i uspešni ljudi. Znači, otvorit će akademiju naši bivši poznati đaci. A neki od njih su? Naprimer, Riki Nedović, Branislav Janković, književnik, i ostavit ću nekoliko tačaka, a govorit će malo naravno o tome kako je bilo kroz jedan satiričan način, jer sada nam se i škola zove Radoje Domanović, pa bi bila šteta da ne iskoristimo malo i satiru, pogotovo u današnje vreme. A onda će i priključiti se ne đak, nego budući đak. Jedno predškolce će koje vidjet ćemo kakve očekivanja ima od škole.
Eto, za početak toliko. Pa ćemo se vidjeti tamo. Da sačekamo maj, pa ćemo onda da vidimo šta će se sve dešavati. Kada pričamo o jubilejima i nekako svi volimo da pitamo, a na što ste ponosni? E sad, kada ja vas pitam na što ste ponosni 120 godina, tu su neke nagrade za vas. Nagrade 11. januar, najveće priznanje grada Niša, nagrada Svetislav Milić mladima od srca. Tako da... Nagrada, Svetosavska nagrada Ministarstva prosvete i dabome, zatim Orden cara Konstantina, nagrada Sinoda pravoslavne crkve. To su sve nagrade kojima se ja ne hvalim. Baš je, opet smo kroz jednu ovamo neobavezni razgovor, vladik je od gostiju neko pitao i načelnik je pitao, a koju vi nagradu niste dobili? Ja sam u šali rekla, pa sada očekujemo Nobelovu. Naravno, sve to bila jedna šala kako bismo opustili. Možda i nije. Pa eto. Za nekoliko godina, decenija, zašto da ne? Ali zaista se nikada, dok neko ne pita, ne hvalimo nagradama, već samo kroz rad i argumentima želimo da ih opravdamo. Da u svakom trenutku, iako smo neke dobili pre 5 godina, neke pre 4, Svetislav Milić pre 2. 2 godine. Da. Eto, vi ste imali, ja sam imam zadovoljstvo da me vi prozovete i da ja nagradu primim. Mislim da mi je dodelila princeza Karađorđević. To je u stvari, ponosni smo na to što su nam nagrade podstrek za dalji rad i koje nam ulivaju naravno i sigurnost, potvrdu da smo dobro radili, ali i obavezu da radimo i dalje. Ne završava se proces prosvetara dobijanjem nagrade. Naprotiv, on tada počinje, tako je, i tada u stvari škola, učenici i svi zaposleni kreću u onu zonu naprednog razvoja, kada dobiju nagradu i kad krenu korak dalje, korak više. Vidimo da su očekivanja nekih roditelja ponekad prevelika, ponekad nerealna i često se deci stavlja na teret, mora da budeš odličan đak, mora da imaš najbolje ocene i sve to. Generacije i generacije su izašle iz vaših klupa. Šta je to što vi njima kažete da je najvažnije da ponesu? Pored znanja, jer nekako je logično da su deca došla i da će naučiti to zbog čega su došli. Mi se trudimo, zaista nam sada, u ovo vreme ide sve teže i teže. Nekako je došlo do nekog malog udaljenja, verovatno je i prirodno posle 2 godine korone, malog udaljenja i što se tiče informacija i saradnje i naše i sa roditeljima i naravno i sa drugim institucijama, to je potpuno prirodno da se mi sada lagano vraćamo u kolosek i evo sada posle 2 godine smo se mi ovako okupili i to je velika radost za sve nas. Mi nismo imali muzičko, nismo imali nikakva okupljenja, čak ako se sećate po onom modelu, delili smo odeljenja, da bome, i jedno odeljenje je radilo u 2 različite učionice, u 2 grupe. Nećemo sad o tome. Nije da prošlo. Da, sad važno je da se što prevratimo, tako je. Ono što je najvažnije i što naša gradska škola neguje, to je taj gradski duh i sistem pravih vrednosti. I stalno govorimo i potenciramo kod našim učenicima i roditeljima da ne bude fokus na oceni, nego da bude na znanju i na ponašanju i pravim vrednostima. A kada je fokus na oceni, onda imate samo tremu i želju da dobijete nešto što je, mogu reći, privremena kategorija. A mi radimo na onim stalnim kategorijama. To je vrednosni sistem, vaspitanje koje je u ovo vreme u jednom delu, tako je, i sada je ono dominantnije od obrazovnog dela, ali ukoliko želimo dobra postignuća i kvalitetno obrazovanje, onda naravno moramo da imamo red, moramo da imamo vaspitanje. Zato smo se mi sada malo više fokusirali na kodekse ponašanja, oblačenja, pravila, suzbijanje nacije. A nekada su to deca nosili iz kuće. Evo kako se sada promenilo. Da škola mora da ih usmerava u tom pravcu. Tako je. E zato su nam neophodni roditelji kao saradnici i kada vidimo da i tamo škripi, kako rekao ste, previsoka očekivanja od roditelja, mogu slobodno reći u nekim situacijama je i prebacivanje odgovornosti na školu,
neophodno je da ne uperujemo prst jedni u druge, već da o tome razgovaramo. Došla nam je jedna mlada generacija roditelja koja je takođe zbunjena i oni očekuju, jer mi se u stvari u sopstvene očekivanja razočaramo, a ne u školu, u učiteljicu, u druga. Tako da savjetodavni rad sa roditeljima je neophodan, da govorimo o, pre svega o nasilju, o korišćenju interneta i društvenih mreža u slobodno vreme, o njihovom kvalitetnom posvećivanju učenicima kada nisu kod nas, jer oni više borave kod nas nego u kući. A u kući zna se, tu je više ona tehnička pomoć njima da budu čisti, da budu uredni, da se spakuju knjige i tako. I da budu mirni, pa makar i uz pomoć interneta. Tako je. Dok majke, očevi završavaju ovaj drugi deo posla ili na kraju krajeva odmaraju, što je potpuno prirodno. Ali organizacija i planiranje je ključ za buduće roditelje i za sadašnje roditelje. I naravno, ključni pojam je oslonac. Oni mogu da se oslone na nas u svakom trenutku, a naravno i mi na njih. I to razumevanje. Šumovi komunikacijski najviše prave problema. Jer to dok dođe do nas, dok se tačno izlista šta je, tu se dosta energije izgubi i onda se u stvari nekako je marginalizovano i vaspitanje i obrazovanje, već rešavanje nekih beznačajnih nekada beznačajnih, nekih značajnih sukova. Zato je potrebno jedno ogromno poverenje u učitelja, u rukovodstvo škole i u, naravno, školski sistem. Međutim, i naša je odgovornost da damo sve od sebe, da ovo što ja sada govorim potvrdimo ne ovako rečima, nego delima. Mnogo je teško. Uopšte nije kad kaže neko da u školi nema problema, to znači da taj neko baš i nije mnogo upućen u rad ovaj škole u odeljenju. Pa naravno da ima problema, ali treba se suočiti sa njima i naravno prevenirati da ih ne bi bilo. Nastavit ćemo razgovor, samo da čujemo ko je sa nama na telefonskoj liniji i dobro jutro, želimo kome. Na telefonskoj liniji je prosvetni radnik u penziji. Dobro jutro. Dobro jutro, želim i ja vama. I hoću da postavim pitanje direktorki i celoj Srbiji. Ja sam učitelj koji je radio u selu i u gradskoj školi. I strašno mi se ne dopada kada se ističu gradske škole i deca u gradu, a šta ćemo sa decom koja se nalaze na Goliji, koja se nalaze u ovom Hanu, koja se nalaze na Staroj planini. Šta ćemo sa tom decom? Zamislite vi, 6000 vaučer se daje beogradskoj deci. Pa su ta deca iznad proseka dece gde sam nabrojala? Ma ne može da se da deci u Beogradu 6000 vaučer. Ma mora da se da svakom učeniku od prvog do, recimo, fakulteta vaučer od 6000. Da, gde je tu ravnopravnost? A valjda i taj učitelj koji radi na Goliji, i on neka radi 10 godina na Goliji. Ja sam 25 km dnevno putovala do škole i vraćala se. Moj muž 18 km i viši je oficir u penziji. Zašto podcenjivanje seoske dece? Ja sam gradsko dete. Ja sam iz Kragujevca, ali molim vas, ili ću ministru prosvete Ružiću da napišem i da to objavite, da sam rekla, da vaučeri mora da se daju svakom učeniku, jer imamo prepametnu decu sa sela, evo vam Ršumovića, koji je blizu punih 90 godina, i da ne nabrajam druge ljude koji su prepametni, a samo da ističemo gradsku decu. Imam ja unuke koje idu u gradsku školu, ali ne može to tako. I da tu edukaciju roditelja ne može u jednom odeljenju od 30 učenika da bude 25 odličnih. Izvinite, molim vas, ovo školstvo da se stavi na zdrave noge,
da se stavi onako šta si zaslužio. Mene su rekle moje kolege da će da me biju roditelji, zahvalni su mi, a to možete u Ministarstvu prosvete da proverite. Kod mene od 35 učenika bilo 8 odličnih i 8 je bilo u srednjoj školi i od 5. do 8. i u srednjoj školi i na fakultetu. A oni vrlo dobri su se isto isticali. Detetu treba dati vetar u leđa, a ne samo, eto, znaš, daj mu peticu pa tek tako. Ne može tako. Mora da školstvo bude pravo i da se izabiraju pravi ljudi koji će da rade u prosveti. Da se zalažu. Hvala vam puno na ovom uključenju. Evo, zove vouchere si ja slažem. Da, treba naravno, decu, ali ja nisam stekla utisak da ste napravili razliku između... Pa ste samo rekli da ste najstarija gradska škola. Tako je. Pa sada govorimo o jubileju i o najstarijoj gradskoj školi. Ali kada bismo se, da ste me pitali kakvi su bili vaši počeci, šta ste vi po zanimanju, ja bih se sa koleginicom složila. Mi smo koleginice, ja sam učiteljica i ja sam radila u seoskoj školi, putovala 70 km odavde, pešačila do škole 6 km i nazad i bavila se decom u seoskoj školi. Bile smo samo tetkice, ja i učenici. Znači, to je jedan lep početak, tako je. Jedan lep početak moje karijere je tako krenuo u kombinovanom odeljenju sa 4 razreda u jednoj učionici. Ali smo sada, je druga tema, i zaista se slažem da ne treba odvajati decu, jer svako odvajanje je već jaz i ogorčenost, kako roditelja, tako i kolega nastavnika i koji su u penziji i koji sada rade. Tako da zaista nema razloga, ali ako ih i ima, treba, eto, objasniti kako i ko izdvaja, jer znate, sada da ne pravdam Beograd, mi nismo dobili ja da pravdam Beograd, ali verovatno da tu sada participira i opština i možda... Postoje neke odluke sa viših instanci. Tako je, tako je. Tako da je zaista lepo, ali evo, možda treba da napomenemo da i naši učenici koji su slabog materijalnog stanja, to su 4-5 kategorije učenika, već zadnjih 7 ili 8 godina od Ministarstva prosvete dobijaju besplatne udžbenike. Svojim potvrdama oni dokazuju da ostvaruju uslove i njima već juna pre svih učenika u stvari dođu nove knjige, novi udžbenici koji su izabrani. Znači, misli ministarstvo, ne na sve možda podjednako, ali to upoređivanje sada u ovom trenutku, mislim da nam ne treba biti fokus na tome. Trebalo bi da svako gradi svoju školu i radi što bolje za tu decu, jer je na toj poziciji da može i da treba da to radi, naravno, i slažem se, mnogo je važno, važan je učitelj, odrastanje u prva 4 razreda je najvažnije, tada se formira i sistem vrednosti i uopšte sama ličnost, tako da izbor prilikom učitelja je bitan. Ono što mene brine je što sve manje u stvari naše dece biraju učiteljski fakultet i uopšte prosvetarsku grupu predmeta. Sve manje ljudi je zainteresovano za prosvet. To je sada briga. Dobro, briga su i ovi Vukovci, ali mislim da ćemo to dostavimo za neki drugi put, zato što to neka šira tema. Jesu briga, zaista, ali mogu samo ukratko da kažem. Pošto i to gospođa spomenula, ne može. Jeste, to je hiperprodukcija Vukovaca i Petica. Treba menjati način ocenjivanja. Zato vam rekao, naš je na znanju fokus, ne na ocenama. Jer kad ulazite u jedan apsurd, dete sa 3 četvorke u prvom razredu i 3 petice ili jednom dvojkom sa svim peticama, ove bude odlično. A škola koja ima 60-70% Vukovaca, pa to je onda 60-70% maksimalnih broja poena na završnom ispitu. Pa je to možda, nek se smanji neki broj, ali neka bude bar 50 škole sa svim peticama u srednjoj školi. Kad pratimo tu decu, onda vidimo da smo zaista u velikom problemu. Od 70% svede se na 20%. I to i jeste problem
koleginica je to odlično zapazila. Imamo još nekoga na telefonskoj liniji, poslednje uključenje za ovo gostovanje. Dobro jutro, želimo kome? Dobro jutro, pardon. Ovde je bivša profesorka, inače sam predavala u srednjoj školi. Ja sam treća generacija prosvetnih radnika, inače moja geneza potičem ja iz Pirota, Pirotska gimnazija, i da ne nabrajem sad ovo. Ja se ne slažem sa prethodnom učiteljicom ili ne znam prosvetnim radnikom da kaže da su zapostavljena deca sa sela. Draga direktorka, meni je drago kad vi gostujete i hvala vam na svako vaše gostovanje, propratim, zato što ste stvarno prosvetni radnik za primer. Elem, ja sam vodila centar za talente, možda se i sećate, Tapisirović, ovde je profesor Zlatka, iz gimnazije 9. maj, sada penzioner normalno. Složit ćete se sa mnom, prvo hoću to da kažem, kad su udžbenici u pitanju, pa to je odlučila gradska vlast Beograda, mi tu ništa ne možemo. Znači, vi trebate, da li možete ili ne možete, da se izborite da na nivou Srbije to tako bude. Ali to sada nije toliko bitno koliko je nešto drugo bitno. Ja sam sad u petak bila na proslavu Svetog Save, normalno svake godine zove, u mojoj gimnaziji u 9. maju, i mogu da vam kažem, profesori su divni, međutim, nešto drugo tu ne štima. Ne štima što je kvalitet opao, složit ćete se sa mnom, i ako bi mene pitali ocenu koju bi dali trenutno sada, kada je obrazovanje u pitanju, ne znam da li bi bila dobar 3. Zašto to govorim? Ja imam 4 unuka koji idu u školu. 2 su 7. razred, 1 je 4. razred, 1 1. razred. Znači još... Recite mi neko konkretno pitanje za gospođu Tričković. Da li imate? Izgleda je bez pitanja, ali evo još jedno mišljenje interesantno. I jeste to odlučila gradska vlast Beograda, se vratimo još jednom. I tu nemate ingerencije ni vi, ni ostale škole, znači to je ipak... Moj zadatak je, moja misija je da uređujem školu u kojoj sam i direktor i bila i učitelj i prosvjetni radnik već 30 godina, ali je i obaveza da se skrene pažnja svakako na sve tekuće probleme. Ali naravno na ovo pitanje ne mogu, a složit ću se što se tiče kadra, već smo i krenuli da govorimo o tome, sve manje zainteresovanih ljudi koji žele prosvetu. Ali, znate, po čemu se sada mi možda razlikujemo? Ne znam, ali znam za našu školu i to sam baš na Svetosavskoj akademiji istakla. A znate, kod nas šta je isto svakog dana u našoj školi? Samo zvono koje zvoni na 45 minuta. Ostalo je sve potpuno drugačije i autentično. Mi kreiramo i poštujemo našu autonomiju i koristimo je za mnoge naše aktivnosti, za aktivnosti koje će stimulisati decu da uče na jedan prirodni i konstruktivni način, da obezbedimo sigurno, stimulativno i pozitivno okruženje za decu. To nam niko ne brani. Znači, mi ne možemo da utičemo da li ko će dobiti besplatne udžbenike, ali možemo da utičemo na okruženje i na aktivnosti koje ćemo sa decom raditi mimo onog obaveznog nastavnog plana i programa. I mi to zaista radimo. I vidim reakcije roditelja preko društvenih mreža da su zaista pozitivni. Ako vi na slavi imate vladiku Niškog gospodina Arsenija, generala kopnene vojske gospodina Milosava Simovića, poznate glumce, Galeta Kerbera, još mnoge književnike, onda je to zaista izuzetno važno za našu decu koja gledaju u njih i koja im pevaju svetosavsku himnu. Znači, želimo na sve moguće načine da dobrim primerima, očiglednim primerima, da se naša deca da zdravo rastu i da se razvijaju. Evo ja za kraj moram da vas pitam, rekao ste svakog dana samo je isto zvono. 120 godina, uniforme, odlaganje mobilnih telefona, popularne čajanke posle COVID-a ponovo aktualne. Šta to još možemo da očekujemo? Koju novinu? Da li postoji nešto što već niste implementirali u rad?
Pa, znate kako, evo, da, premošćavanje digitalnog jaza opremili smo i u vreme COVID-a kompletno učionice kojima može da se na daljinu usred centra, evo da povežemo sa prirodom, imamo baštu, od proizvoda iz bašte imamo zimnicu, tako da zaista sada ćemo se malo fokusirati na preduzetništvo, pošto imamo keramičku peć, a pravno nismo uredili đačku zadrugu, koja svakako može da nam donese mnogo dobiti za našu decu, pre svega u tom humanom delu i humanitarnom radu, kako bismo pomogli učenicima kojima je zaista potrebna pomoć kroz jedan kreativni rad i antistres program. Nismo rekli i za ples, ples maturanata, već počinjemo da spremamo. Ne, kad mogu maturanti četvrtog razreda, zašto mogu ne bi mogli i mali, da. Sve? I tu u stvari mi zajedništvo u stvari na neki način stimulišemo i naš prvi maturski ples u restoranu je u stvari valcer. Tako da i o tome vodimo računa. Da. Hvala vam puno na gostovanju. Čekamo maj mesec, čekamo tu proslavu, a do tada ćemo svratiti na neku čajanku pa ćemo videti kako to izgleda kada se đaci druže bez mobilnih telefona, što je veoma važno u današnje vreme. Izvolite, s radošću čekamo. Hvala vam još jednom.